Laura i Aitor su dvoje mladih Španaca koji su se pre 7 godina slučajno sreli i zavoleli u Nepalu. Od tada do danas njihov život je avantura. Mi smo iz Španije. U oktobru 2006. godine krenuo sam prvi put za Nepal. Otišao sam avionom od Španije do Nepala, a iz Nepala do Španije se vratio biciklom. Vozio sam od Istočne Azije, Kine, Tibeta i opet do Nepala. Nju sam upoznao u Nepalu i počeli smo zajedno da putujemo. Od tog trenutka krenuli smo od Nepala do Španije jer smo shvatili da putovanje biciklima potrošimo veoma malo novca. Sam praviš hranu za sebe i praviš put što jeftinijim. Moramo da nosimo dosta stvari, ali na kraju to ispadne vrlo jeftino. Aitor je inženjer elektrotehnike koji je pre prvog putovanja za Nepal radio i sakupljao novac da bi mogao da putuje kako je zamislio. A Laura je najpre bila fitness instruktora, kada je taj posao dosadio, radila je kao ulični umetnik, žongler vatrom i svirala je tarbuke. Početkom ove godine krenuli su treći put ponovo za Nepal, mesto njihovog poznanstva i ljubavi. Početkom godine krenuli smo na put za Nepal. Prošli smo Francusku, Italiju, Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i sada smo u Srbiji. Ovde smo upoznali Gorana, kontaktirali smo ga preko interneta. Goran nas je ugostio, dosta nam pomaže jer ovo vreme nije dobro za putovanje. Najveći deo puta kampujemo, vozimo i kada počne da se smračava, nađemo mesto gde je mirno i gde ljudi ne mogu da nas vide i postavimo šator i odmaramo. Svakih 4-5 dana pokušavamo da kontaktiramo nekoga kod koga možemo da prenoćimo, istuširamo se, operamo stvari i malo se odmorimo. A sajt Couchsurfing je mesto gde se nalaze ljudi koji su spremni da nas ugoste u svakom trenutku. To je dobar način da se upoznaš i da upoznaš ljude iz zemlje kroz koje prolazimo. U Srbiji ih je dočekao Goran Jordović, nama poznat još od prošle godine, kada se otprilike u ovo vreme vratio sa sličnog putovanja na koje je krenuo sa svojim drugom na biciklima. S obzirom da ih slične stvari interesuju i povezuje avanturistički duh, onda ta činjenica i ne čudi. Njih dvoje su oduševljeni gostoprimstvom i svime, samo dosadno je što su vegetarijanci pa ne jedu ove naše stvari. Jedu samo biljke i tako to. Inače, kontaktirali su me preko Couchsurfing sajta i zašto da ne, izašao sam im u susret. Danas su trebali da idu, ali pošto pada kiša, ostaće još danas, ne mogu da ih pustim po ovakvom vremenu. Kakvi su njihovi utisci o Požegi? Gde si ih sve vodio? Šta si im pokazao? Trg im se baš sviđa i odmah su provalili da je nov. I svidjeli su im se sinoć fontane. Šetali smo po gradu, sviđa im se što je miran grad, jer su bili u Užicu u četvrtak ili petak, tako nešto i uopšte im se nije dopalo, kažu da je velika gužva. Reci nam, da li će biti neki kontakata između vas, da ćeš ti možda krenuti, mislim ovako samo, da ćeš ti možda krenuti sa njima neko ovako veliko putovanje? Ja se nadam. Već mi je žao što ne mogu da idem sutra kada krenu, ali dobro, Bože moj, biće prilike. Inače, na svojim biciklima nose svu potrebnu opremu, šatore, preslake, pa čak i posuđe. Od Španije do Nepala, kaže, treba da pređu oko 15 do 17.000 kilometara, zašto im je potrebno skoro godinu dana putovanja. Čestitke i srećan put poželeo im i predsjednik opštine Požega Milovan Mićević, koji zbog obaveza nije bio u prilici da ih primi, ali je upoznan sa njihovim putovanjem i nada se da su iz Požege poneli lepe uspomene i utiske.